Iskreno, devojka reality učesnice Jovana Tomić Matora otkrila je da nije zadovoljna Matorinim ponašanjem pred kamerama, te da joj smeta da je gleda kako nije aktivna i raspoložena, već tužna. Sanja Stanković, izabranica Jovane Tomić Mator, je priča da podržava devojku tokom učešća u Zatvor za 3, da se često viđa sa njenom majkom i prijateljima sa kojima se slažu u stavu da im se ne dopada kako se Matora zasad pokazala. Pratim Zadrugu, imala sam i poziv sa Jovanom i tu sam joj rekla da mi se ne sviđa njeno ponašanje tamo. Ne treba da bude depresivna i da kuva po ceo dan. Nije ona ušla da bude prva kuvarica Srbije, već Jovana Tomić Matora. Ni njenoj porodici ni prijateljima se ne sviđa kako se ponaša od kada se vratila u reality. Treba da bude ona stara. Bila sam kod njene mame na rođendanu nedavno, baš smo lepo popričale i imala isti stav, a to je da je Jovana zaista previše tužna i depresivna, nije se pokazalo u najboljom svetlu još uvek. Razumem da je nedostajem, pričale smo i rekla sam joj da je sve okej, ja je podržavam i čekam, ali ona mora da se aktivira, poručila je Sanja, svrnula se na veliku svađu Jovane i Marije Kulić, u kojoj je Marija istakla kako je Matora ljubomorna na njenu ćerku Miljanu. Mariji Miljani je Jovana slaba tačka. Ne mogu da prežale to što je Miljana diskvalifikovan iz reality zbog Jovane i deluje mi da su opsenute njome. Pre samog početka Zadruge 3 više puta se Miljana raspitivala da li ulazi Matora, šta se s tim dešava. Ne znam šta joj je, vidim da se sada malo i šlihta Jovani. Ono što sigurno znam da kažem je da su Marine optužbe da je Jovana ljubomorna na Miljanu apsurdne. Slažem se sa svim što je Matora tamo izgovarala. Kako je ljubomora, to je velika glupost, rekla Stankovićeva.